je tanane. Snagu mi trošiš noćice, obavijaš ruke tvoje žedne. Kričeš iz mraka raspustice, ja venem snevam, ti se krepiš noćice. Krepiš se i tražiš da ti pevam, a mrak peguši pesmu sna tu pred tvojim vratima. A ja napolju nečujno tiho gutam kapi studene kiše i blešti načas iz oblaka zvezda jedna krilata, al neko drugi bere mirisno smilje sa tvog brata. Kosu dižeš iznad čela u razbudnoj noći toj, prva letnja kiša vrela, filigrani svud po njoj. Mirno čara, ponoć nema, ja od senke tražim stih. Otpi mene, kaplju rose, ljubav, tiho, ja prozborim. I noć je, vedrinu ona prosipa, lije. Noć je, i ništa ovde slučajno nije. Hvala. Znači, cijenjeni gosti, sada možete na svojim listićima da glasate za svoje favorite. Znači, možete da glasate za svoja dva favorita, znači na listićima možete da zapišete ime kandidata ili broj kandidata. Kandidat broj 1, Jorgovanka Stević. Kandidat broj 2, Anto Burgić. Kandidat broj 3, Tomas Mirel. Kandidat broj 4, Medisa Demirović. Kandidat broj 5, Julijana Petrović. I kandidat broj 6, Darko Markov. Znači, možete da odaberete dva svoje favorita. Ovo nikada ne želi da čita na svojim prezentacijama ili nekim drugim njegovim nastupima, pa eto, ja ću li to pročitati. Znam da stvarno nisi samo priviđenje. Spletka malih anđela, ževnih igre nemirne. Melodija kišnih kapi, jesenih dužne čemane. U sobi zaključanoj ti me lako pronađeš. Ispod lampe stare tiho se provučeš. Otvaraš pesmaricu, slatke reći šapućeš i želju tu od mene beskreno iziskuješ. O, satkaj me. Od misli najlepših, osjećanja tvojih tananih, snova davnih neispunjenih. Satkaj me, od ova tih vremena prošlih, glasom vetra vodi me do bistre vodri jezera. Satkaj me, život mi udahne, cvetom belog bagrema, nemina sam puna obesnih igara. Satkaj me, učini od sebe pravog gospodara, znam da patiš zbog jesenih dana. Satkaj me, u život da se vratiš, satkaj me, da postanem stvarna. Nemoj mi prkositi obisnice nestvarna, jer u meni nema zova prošlih dana. Davno nema snova, vode bistrog jezera, nema ni beloga cveta bagrema, gospodar nisa, samo sluga vremena. Idi od mene, jer si priviđenje, i povedi anđele, žene igre nemirne, melodiju kišnih kapi, jeseni tužne. Evo, među vremenu zamolio bi Tomas Mirel da nam pročita još neku pjesmu. Da vas malo raspoložim na nemačkom jeziku. Važi, svi razumijem. Fremd, čuš, Evropeja, Veja, ihr seid fremd. Ihr spricht so fremdisch. Ihr seid tschusch. Wer sagt es mir? Wo? Der Österreicher sagt es dir. Der Österreicher sagt es mir. Oho, er spricht fremde Sprache sowieso. Der Tschusch ist nicht fremdes Diadem, sondern sein eigenes Problem. Deutsch ist Deutsch und nicht Österreichisch. Komm mit der Spree nicht daher,
Deutsch hin oder her, das hat keinen Sinn mehr. Wir sind alle Europäer. Gospodin Anto Burgić, izvolite. Dok se ne svedu računi, da pročitam ja još jednu pesmu iz svoje knjige Krilati konj. Pesmu opet dođe neko iz zakonca na moja vrata, koja je pre 10 godina osvojila prvu nagradu u jednoj knjižnoj radionici u Frankfurtu, u Frankfurtu na Majni u Nemačkoj. Opet dođe neko iz zakonca na moja vrata. Dođe neko i zakuca na moja vrata, dođe to neko, dođe i zakuca. Neko ko tu beše jednom i ostavi mi pomoć Bog i zagubi se u priči o sebi u životu. I kaže tako, odeš sa one strane sveta kao senka, odeš pa se vratiš. Kao po nam je sunce zoru u zoru, bivaš vatra i vetar, okat i budala. Kao anđel trag na ljudskoj duši ostaviš i odeš pa se vratiš. Kao usnu, letiš kao ptica, pokaješ se i misliš, s njima zaveš. I onda si opet tu, kao čudno ponavljanje, kao obruč i kao voda. To je samo jad i čudo, a svako opet na tvoja vrata zakuce pita, mogu li ja da uđem tu, da uđem i u moj kola. Hvala. Kao što smo rekli, dva člana iz publike će da probroje naše glasove, Snežana Milovanović i Miljana Marković. Marković. Izvolite. Znači, dok gospođe prebrojavaju glasove, mi ćemo da pogledamo plesnu grupu Dalco s pjesmom Paparazzi od Lady Gaga.